Alzheimerova bolest je tiha epidemija. Neizlečiva, podmukla, nastaje sporo. U početku deluje bezazleno, a u kasnijim fazama zbog nje pati cela porodica. Počinjete sve više vremena da provodite unutar porodice. Ne samo zato što vas i prijatelji i najbliži napuštaju, nego prosto što vi više jednostavno ne možete normalno da komunicirate. I razni su efekti toga, ali rezultat je zapravo da porodica postaje usamljena, a oboleli najusamljeniji. Zato bi im dobrodošli dnevni centri u kojima bi oboleli boravili uz nadzor, a članovi porodice dobili i savet i priliku za predah. Hamburg u Nemačkoj, koji po veličini može da se poredi sa Beogradom, ima 48 takvih boravaka, a oboleli mogu da ostanu i preko noći. Ako bismo uzeli prosek da je jedan korisnik dnevnog boravka u kategoriji 3, dnevni boravak košta na dnevnom nivou oko 70 evra. Dolazimo od cifra od 1400 evra na mesečnom nivou. Korisnik fonda nege dobiva od fonda na mesečnom nivou oko 1300 evra. Na državni dnevni centar u Beogradu čeka se 3 decenije. Čekaće se još 2 godine za kada iz grada obećavaju otvaranje boravka u okviru gerontološkog centra. Poslednjih nekoliko godina otvara se veliki broj privatnih domova, ima ih više od 250. Ali nedostaju državni domovi za smeštaj ovih osoba, nedostaju servisi podrške u lokalnim zajednicama za obolele i iscrpljene porodice koje često više nisu u stanju da brinu o bolesnom članu u kućnim uslovima. Zato su, kaže, pokrenuli pilot projekat savetovališta i boravak za 10 korisnika. Trudit ćemo se u saradnji, normalno da makar tu 1 godinu pokušamo da obezbedimo ovu vrstu podrške našim sugrađanima. Naravno, ne možemo da prejudiciramo šta će biti odluke kasnije, ali svakako da su potrebe jasne. Moj tata zapravo sada prepoznaje četvrtak kao jedini dan u nedelji koji je sposoban da prepozna. Ne mogu da kažem čak i da živi za četvrtak. A svi oni žive za dan kada će takvih boravaka i savetovališta biti u svakom gradu. Dobro bi im došla i finansijska podrška i jednostavniji put do prava, poput tuđe nege i pomoći.